Ajmo odmah, ajmo! Ajmo, Plavi! Ajmo, odmah napadi, ajmo! Na hvatki sam bio sinoć. Ja, došao malo ovdje, pogledajte to i tako. Sad mi to ostalo. Sad pa će oći, to će se vidjeti kad priša nema šta se radi, doći ću ja. Svi hoću, ništa ti ne bude. Pazi za to. Ajmo, Plavi, ajmo, radi! Bravo, ajmo! Može, vidi! Leđa, gledaj! Bravo, ajmo, ajmo! Ajmo, Plavi, ajmo! Zezaj u bre, ajde bre, gotovo! Ajde bre! Ajde! Tu! Ajde tu! Ajmo sad! Ajmo, gotovo! Ajde, tvoje, Janko, bravo, Janko! Gotovo, Paolo, vidje mi to! Evo, okej se, ajmo bre! Ajmo! Dođi, Pavle! Sam, Pavle! Želi drugu!
Mićo, druga! Evo, evo je! Ajmo lepo to bre, ej! Sam si bre, ej! Velja! Velja! Veljko! Veljko! Krli, krli! O! Bravo! Mićo, druga! Još, ajmo, bravo! Isprati to! Ajmo bre! Ajmo druga! Daju gužu tamo, samici ga daju, bave! Pusti povratnu gužu tamo! Dobro je, ajmo, naša! Nije offset! Igraj! Gol! Bravo, momci, bravo, igraj! Ajmo! Evo levo, gledaj levo! Gledaj levo! Ajmo plavi, ne znaju, ajmo bre! Onda tu, ajmo, deki, uzeti se! Ajmo! Isprati ga, Đole! Isprati ga! Bravo! Još! Isprati ga! Ajmo, momci, prešli, vidimo da neće da im desni, možemo, ajde bre! Vai! Mićo, odvoj! Mićo! Odvoj! Skok plavi, idemo plavi, ajmo skok! Ajmo! Bliže! Bravo, bravo, Bravo! Krug, ajmo celo, ajmo! Đole! Idi Pero! Dobro, ajmo! Priđi Ajmo, zatvori liniju! Zatvori liniju, ej! Pazi 6 minuta, ajde! Ajmo bre! Bliže! Osaj bre! Ajmo, ja idemo! Bravo, ajde! Bravo, ajmo! Ajmo plavi, ajmo dacimo ga, ajmo plavi gdje! Uđi bre u duel, Deretka! Uđi u duel malo, brate, stojiš pred vrata, brate. Ajmo u duel malo.
Ajmo to da radiš. Miran, Đole, mirno! Ajde, Pavle, kreni, Pavle! Pazi! I nemoj svaku! Mi smo se ne morali. Daja sam! Levo! Leđa! Ovdje, evo bre! To nije bre, ovdje! Daja sam! Moramo bre da uzmemo. Sad drugi kamerman. Onaj ne valja, tad su se znao će ga smeni. Da je otišao na veselje. Otišao na veselje, uzme pare, ušte kaj. Evo, dobro, Vidi, vidi! I nema niko da dođe da mu priđe, da mu pomogne, evo ga gledaju kako se niče. Gledaj. Aha, znam, to je. Mogu se namještati da nije mi jasno to. Pusti igre taj fudbal i igraju djeca majke ili ga nabijem u pičku. To neke parice su zaradio ovdje. A ozbiljno. Opa! Evo! Pavle! Ništa, okej, namesti se, samo gledaj preko ramena. Đole! Đole, ti treba da budeš iza, a tu... Druga strana, okreni drugu, okreni tamo. Eto, eno ga Janko. Daj tu loptu. Gledaj. Sebičan je u pičku umat. Novi, dobro i lepo igra, ali sebičan. Nije ga udario jedan gol. Igraj! Gazi ga! Leđa, Janko! Tuđu ga! Ajmo, pazi sad. Bravo, idemo, Janko! Sibu, izađi! Bravo, eto gol. Đole! Na deke! Evo deki, sam! Slušaj! Moramo vidjeti to, bre! Ljudi se neko, bre, alo! Idemo, Lazaro, idemo! Bravo, gol! O, daj ga jebemo u materu, pičku mu jebemo. A šta ti iz ovog kurac, čim skop? Ne dam mu loptu, čeka 3 sata, vidi. Leđa! A, ti si pričao. Čekaj, ovdje drugi faul koji mu ne svira. Gledaj, drugi faul koji mu ne svira.
To vi ne svira, predsjednik svira. Pusti petu, čisti i uzgleda. Jače bre, gurni tu loptu bre, si jeo leba. Bravo, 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 bravo. Ovdje, kako mi da je kao tu, gledaj. Ajmo! Igraj ga, igraj! Šta li vidiš? Botka je gol, ovo je nenormalno, jer Botki će prime gol na kraju. Vidjeti, graj 3-4 šanse da to pogodio. Igraj bre! Nosi loptu, ej! Vrati se nazad sad! Ja, ne možeš. Ajde, ajde, idemo. Desi, dečki, nema to da. O, desi, desi gospodine. Na klub. I on. Ali je sada 40. Ajmo, ajmo! Ajmo, vidi, ajmo! Kon! Dobre, dobre, Kle, dobre. Ne može momci prostor klizavo, dajmo u nogi da diže ovo. Ajmo momci, ajmo skok mora bude, ajde! 3-4 šansi imali. Ja sam tamo na glavu. Čekaj, Ne tako se naši. Ajmo skok, idemo! Jelavi, ovo je treći faul kako na sebe samo ti jedan. Treći kontak kako je sviraš ruke s leđa. Jelavko, Bio faul tamo bre, ej bre. Kako bre ovi u sali kad vide se da se namešteno u takmici i ne suspenduju, ja ne znam šta gledaju. Misliš da ne gledamo šta radi? Evo, sudi bez veze na mjestu i stare bre tu Đukelu, šta traži? Pusti decu nek igraju futbol. Jaka liga do mojega da nameštaš ovo, do mojega, čuš me neko pare. To je zašto, koje pare, 100 eura, 200, zašto? Prodaš se zašto? Daj golmanu, daće ti loptu! Ja ne mogu da shvatim te ljude, se prodaš ti za 100 eura, 50. Pokazuje u španskom prvenstvu, 16 ekipe mogu da ispadnu. Boris.
Sve razlika 3 boda. Od 1 do 3 boda. Ovo bre, šta radi? Ovo bre, kička ti vati. Igraj, samo igraj. Došli lopta od tebi. Jeli mi Vojvode bre, šta gledaš tu bre? Jeli? Vidi lopta, eno ga tamo, čovjek, daj loptu tu. Ja ga Janko sam bre. Gledaj, baci je na pizdu. To. Evo, primuži. Bravo. Bacim kazan bre. Bravo. Bravo, Andrej. Ajmo, recu meni. Ovo je Pavle Dubijević igra. Mislim da ne igra da stiga on igra do sad na ručku. A dobro, ne. Da više čak i bio. Smiti žarete da vodi u mladinci da naprave dva s tim igrači koji sad su ostali. Za kadete su se starili pa da imaju mladinci. Mogu znati. Što radi futbol? Pa će ljudi svaka već mora da se odgovorili to da napravi dobro ekipu. Da opet igraš kada si tu si. Staviš se sa mladincima koji nam radi. Daj gobe, mek ti sunce ti jebe! Neće jebote koka nima. Ma biće, oni nema šanse. Nema šanse, mali, go visi razlog. Pa visi 6. šansa. A daj tu. Šutaj, neće. Kako dobro ja, možda si kažnjao i dobro. Nije ovo zica. Vidite da se napad završi da se mogu. Ajmo, ovako, sjajno bre! Zazovimo. Idemo! Ovo se ide na poslu, se shvatio malo, koliko mi shvatio? Bravo! Pola 6, tako mi shvatio malo da gleda i ide na poslu. Zato nije ušao vam. Hvala Bogu, ja si vidio to, hvala Bogu! Ajmo tu, Asila! Hvatalo! Igra i čuti, igra i vidi sad. Opa, brzo! Tu do kraja! Moramo, brati! Nemo ništa već, staro već. Koji kurac. Igraj, Stepo, igraj. Igraj, Stefane! Brže sam ti je već. Brzo se oslobađa od lopte. I sad će da ustane, evo. Neće. Rekli predveć ustaje. Evo, čim dulo vetar nema kuća. Drugu, Pavle! Jole! Hajde tu, bliže tamo, bliže! Marković, a? Si gledamo juče, Marko? Ja da sam više Stuzara javila sad. Ovo su pare. I Čupane se javili, i oni su čuli. Odmah se izgubi, brak ima samo 4 pola. Nije Ričarove. Nije u dobro. Daj mu je. Bravo. Ajmo! Igraj!
Drugu, Nikola! Priđi mu, priđi! Evo je, evo je! Brate, Jovi! Offside! Offside, jebeni! Iži na tablej! Nije bio Offside, čist! Nije bio Nije Jebem li ti mamicu, kuću, malo preničao, sad nije offside, jeli bre, 7-1. Kažem ja. Lovno, jedno žuto, jebaću ti mater u pičku. Malo pre ne vidiš aut, sad ne vidiš offside, jeli pederu bre, jeli mamu ti jebem bre, jeli bre pederu. Pička li ti mater, mi da idemo šta radi? Jebem li ti mamicu u pičku? Čuješ bre govnaru žuti bre, jebać ti mater. Jebać, samo se smije, jebać ti mater. Okreni malo! Od ovo bio, ali ne da više nije. Dobre, zašto ti Jesi bio na svadbu? Tako da vozi malo. Razvisi da ga sviraš, pederu. Razvisi. Ajmo, deki, ljudi se jednu, deki. Ajmo, što, vrati. Gotovo, gotovo! Isprve bre, centrira, isprve! Nećeš da drilaš u liniju. Isprve je zavrni odmah, dećeš u aut. Jeli si, bavi, ajmo, skok, bavi. Zove im još Vega tu za jednom priča. Ovaj trebao, Skok, ajmo. Nego bre! Da bre! Ajde te bre malo, ajde! Jeli, kakva je situacija? Ajmo, Jovan, gazi, Ne može bolje. A u Arašu ti bega 5 bak. Gazi sad, gazi. Arašu sad ljudi. A ti žuti marši, samo dalje, žuti. Jebene se. Imamo mi 21. 21 imamo. Da bomba, 18, 21. A koliko ispadaju? Dvoje, troje? Sad je osjetio 20. Pazi, bako ti a ovamo ispala to polica. A morava plava izveni će ga barat. Ajmo, pritisni, ajde, gotovi smo, ajmo bre. Ajmo. Tako, ajmo. Loša ekipa da oni padnu te strane da se bore za opstanak, jebote, ovo je sramota. Prvi dio smo izgivali kurac. Znajte, prvi dio smo izgivali kurac. Kako je žuti, jel iza daš, jel iza daš, jel iza daš. Gdje oni izgledaju? Prnala ulica pobedila, ovi pobedili. Koliko ima bre do kraja? Tri kola. Ovo još to. Znači idemo za Svanu, pravda? I idemo Trnavi u subotu i dolazimo i u i stoji. Pa idemo u Boru. Idemo u Boru. Ja mislim da ti još pitali. Ajmo raditi s vami, ajmo raditi moramo, ajmo deki, spremi. Ajmo sad. Ne žuriš, polako, polako. Čekaj!
Jole na Dekija ta lopta, na Dekija, Pusti neko i ovo, ono. Deki, zagradi se to fino. Sad, dakle, ne znam, šta radi Karadžođe? Od uvijek? Ne, A, mi smo uđi uvijek u mol, učeviti ovi. uđi u mol. Oni su, znaš, Uđi u mol da vidim šta radi Rato Karadžođe. Oni igraju sa Marijom Kućom. Što oni u nas? Oni isto što se kvali. Ajmo mir, gledaj, dugački odmah. Idemo, nekam, ajde na liniju. Ajmo, sam, Jaro. Evo ga Janko. Ajmo, Janko. Bravo, Čaki, ajmo. Dobre, sviramo lako. Ujeve mu deto tu. Ajmo, bravo. Ej, ne. Nema ništa, Karadžođe smo nema ništa kaj. Idemo, ajmo, Diđo. Još. Marijan Barat je bude on ili... Bez faula, mali, bez faula. Da mamo igraju, oni što prvi puta idu igru. Pajci ići. Da mamo mora. Trenava na koje vas? Koje? Ovo je šalje, igramo su, nećemo igrati. Ajmo skok, momci, skok, more da ide. Druga trnava. Evo, A Grizdi je treći. Mogu da budu prvi. Pazi. Pa sad Šumage Bega opet 2 boda. Pa možda i da pobedi. Koji znam? Kepa je. Znaš ovdje pa i voda su uvijek pa dobro. Tvoj moj, imamo šanse sigurno. Ne bre! Tako je, bravo, Šomi! A ne, Ema, ti si promašio 6-7 šansi i hoćeš nešto, ne može. Morate bre to oštrije bre, puštate ih da vam igraju tu bre, morate bre to, ne sam da ide bre, alo bre. Ajde, ništa, ajde sad. Ajde. A će bude tu još dobro. Ne nego ću da počinu. Ne nego, da... Ajmo plavi, igre. Ajmo, moramo da, ajde, Da, ajde. onaj bi se samo bio, niko drugo. Ajmo, nudi se. Ovim bi ti su prvi deo su zaklone ka patak mora u plan. Pa krizovu iza njih nije, samo za nove. Pa ide brzo. Pa se šutira po zemlji. A šta, ne može da brani. Ajmo tu, kreće plavi, ajmo da mu dobro, ajde. Na penal! Ajde, radi. Prati golmana! Prati odrivenu! Ajmo. Evo je. Što moraš pet? U goru, baš je dobro. Vidi. Još. Igraj futbal, jeben si ruku ti jeben. Udare. U telefonu. Pa kako? Ovo bre, sad sviraš to bre. Vidi u jedan bre, ovo bre. Daj mu ne bre jedan bre. Dva,
faula na pališ, ideš sve za prvi kontakt tira. Ovaj Drajin je slab ne trenira. Igraj, ajmo igraj, jako igraj. Kad tiraš na garci, jedan, tri faula, tiraš na pališ, prvi kontakt tiraš. Stenu jedan. Bravo, bravo, vodiš, eno ga, vodi. Druga. Evo je, evo je! A daj ga, beje, meti loptu! Daj ga jednom! O jeboti, sam rejni, gledaj. Majora mestio se ovaj pao, šta, sam da je gurnu stranu. Nego mi iskusno to. S kim dođu u polču na susu plaši i ne može da šutne. Mlado dete. Bravo, bravo. Jedan ti ono materi biti. Ali sve driblove i... Sa gloristim bili to da Moram, ne mogu. I što neću, moram. Ovaj gleda kurac pred njega, aha. Umjesto da ide na loptu, on je gleda. Nema tu. Joj, u primjer ligu, lopta izlazi, on je stiže na pola linije, bre, i vatni da je u gol. Ovo nek tu praviš sranje, kurac. Uvijek rodio dudje benti su, ali smo mali, ja bi... Ajde, njive stice pale, ako smašno, samo neki ne daj dođe knaci. Neće, bolje manja cena sad, nego prošle godine. Nego razmišljam se malo, vežem ja jedno 2 kazana imam grožđe i 2 kazana šljivku. Dolazim i peda zikir i ovi. Trepaj ga odmah! Bravo, bravo, na isprave, isprave. Guraj, guraj! Evo, dobre, dobre. Ode, ode, bre, polako, bre, teto. Gledaj, a da si normalan je bevu detu piti? Diži sve ovo, moraš! Diži, Pavle! Nema snagu.
Aj, brži, daj mu! Daj mu žuti! To nervi bolje, vidio su najsprej bolje. To treba, što? Kome sad ovo? A preskok. Nismo oni šutni lokom svi, gleda utakmicu svi igra. Sad da bio neko blizu, da bi go. A da bre, ma nema više da ne može da trče gotovi. Evo vidiš, ovaj mali tu dalje ne može da... Kome bre, kome, gledaj malo bre, kome. Ubi nas čoveče bre! Ubi nas više stoji loptama bre, daj, igraj prosto bre! Daj bre, siguran pas, brate bre! A daj tu loptu bre, jebeti! Jo, jebote! Jebem li ti mamu u pičku, ja da ti jebem mamu u pičku! Ne znaš, da ti ja jebem 100 majki u pičku! Žuti govno jedno pička li ti materija! Ovo ti nije offside, mamicu ti jebem ja! Jebem li ti mamu u pičku ja, znaš? Govno jedno! Vidjet ću te drugo poluvreme, mamicu ti jebem u pičku ja! Pičko jedna, jebem li ti mamu ja! Govno jedno! Kako ti nije sramota? Pička ti, jebem li ti mamu u pičku, jebaću ti mater u pičku, govno jedno. To ti je treće da puštaš, jel znaš? Pička li ti mater jedno. Jebem li ti mamu ja, Nema ništa tu bre, onaj. govno jedno. Pičko jedno. Ovdje si došao si izdrkavaš, mamicu ti jebem u pičku ja. Ovdje si došao si izdrkavaš, jeli pizdo je. Pička li ti mater jedno, žuta govno jedno. Mamicu ti jebem. Ja mislim da bio se. Uzima loptu, čovjek! Pička ti mater, ti nešto znaš, uzima goš. Kome pričaš te bajke, kako te nije sramota? Diži to jebem li ti mamicu ja. Pa ovdje stoji još Vidjet neko ću ti mi drugo ovdje muraj. poluvreme, šta će radiš, verat ću te. Sram te bilo. Vidi, pa vidi. Ne bi ni digao. Ne bi, ne bi. Da sad si ovo bre, da si lud bre. Bože, Bože. Pa ne, ovaj će odlučiti tamo, to je tako tako. Zašto ne nešto to je dokazano, komu se sudija na nešto. Vladi nikako ne može. Pićo! Gdje stojiš ti sad? Gdje stojiš sad? Da dižeš ruke! Sam si neki ko? Neki ko? Jesi, polako, stani. Evo! Evo! Ja tebi uvijek zonu, zoni me, ne vidim. Nemojte zvati.
Pa faul, bre! Prekušaj, to je bilo! Bre, pa faul ovdje! Bre, faul! Đole! Đole! Slušaj, spusti tamo! Ja, onaj sudija, viš, kad ti igrali po Kubacu, kako sudi. Bili oni valici. Bulgar je naš, da se mi ovdje ne jedu Ajde, Boja, ajde! Svi smo ga vidjeli odavde. Pičkati, mečina, pegati. Da pičeš opera, svi odavde vidimo, majmine jedan. Evo ovaj Zajne Tanak. Mite Ispanjec, da mi kažu. Znaš ti Mite Ispanjec? Ne, svi da to bio. Dosta mlađi od nas. Ali vidiš da je bio faul, jebote, ostaste, jebote. Daj mu je, daj mu je. Evo ga. Dobre, dobre, odlično. Ovo će. Ajde za malo pritiska, evo daj mi opet čisto. Gdje ti odeš sad s autom? Gdje ti sad odeš s autom? Daj loptu! Eno ga Janko. Ajde sad, isprvi. Bravo. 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 Evo ga. Dobro je, odlično. Bravo. Dobro. Pa tako se igra iz prve. Ili pogotovo kad je težak teren. Tap i ne mogu da stignu u loptu. Ne mogu da stignu u loptu, džaba je. Ako mora. Pa jasno, pravo. Nemamo špica, Pa da, stopera bacio na 5. stopera bacio na Pa nema pojma to ide. ovaj brat donio da mora biti špica. On ne mora. Našo. Pa dobre, tako i prošli put ovo malo ovo je bre, kako se zove, ovo je to bacio naprijed tamo. Sve.
Ali koliko ispadi dvoje? Za nas izgubila od pola. I znači tvoje igra baraže i ispadi. Ali sve ti ide ispadi i baraže. Treći koji igra baraž, igra sa Marijan Fičić. Marijan Fičić i Boris Pajsov. Boris Pajsov. Aha. Nešto do zadnje koliko ne znam kako je. Ne, nas nije pitanje da se koliko smo svi sa zvukom. Čuli smo njih i bak. Da, ba. Uopšte mi su ga. Sine je došao nikad zube, ono je našo. Sabe za... Šta? Sabe za jebao. A gdje on sve mene zabavio? Ne može da stavim. Nemaju, ne može da stavim. Slušaj, nije to. Šta nije to? Ozbiljno klub treba ti odmati. Ko? Fudbal. Neće, zato što se svi mešaju s klubu. Ja tebi sad, ti si pop, ja sad sam došao, uzeo si mene ko kalunđera i sad ti si ja mešam. I šta sam ja kura sliku? I šta sam ja uradio, posvađali smo se i čao. I posao ovaj ono, U prevodu gola Boga. Da, znači u upravni odbor ulaze diplomate, ljudi koji... Treba ti vreme. Od nas sad u postoju. Slušaj, ne možeš ti... Kako mi se jede čini, vratite mu. Ne možeš ni ti prošle godine pobegli si dali Batrićima pare, a ovi ostali kurati. Mogu ti na zakladi nisu Ne mogu nikom ni dati. Bez tebom. nisu dali ni dinar. Mi naša tu krv mi teče iz glavi, iz ruki, iz nosi, ubije, igramo u bedne, stajemo. Ovo je malo da čini. Ne, pazi, grosi onda za ljubav. A ovo sad gledaju za pare. Malo bi, zove. Valjda će ti uvedu u ovo pravilo da zabrani to dranje. Preko idi! Lepo rekao, slušat će, ko reći? Tako će biti otkanje, gledaš ko? Sama sam počeo jurim. 20. maja nosim disku, jako se. Šta je ovo malo, drugi let, 4 komada. Nisam ja obratio pažnju. Vidio sam sve rodilo. Sve rodilo. Bravo, bre, deo se okrenuo! Bravo, bravo, čovi! Dođi ovo, ne radi! Bravo, Ciju! Bravo, Viško! Bravo, mašino! Alo, gledajte! O, gledaj!
Ajde bre, izlazi jeboti, otac mater! Pa gledaju, evo isto i nama kad šutno tijelo, ovako niko nije mislio da bol. Bez faula, Tule, bez faula! Kuzu Srkija da. Daj Srkija u piku. Daj gol Srkija. Srki uđi, daj gol. Srđo. Pero, nemoj da guraš ciju! Ajde, be boj! Ajde, država tu kurac, jebotu! Štopuj vreme, bre! Ribariva Lonačko, jebate tako. Da namjerno daj mu karton da jedi gola na druge ga ide. Bez obraza tako. Ma voli me kurasnik izgubiš, šta kurac? Centar voli glavom, zato se napred. Pa ovaj Bulatović isto ima klub. Može se faul. Bulado, javno ga caga, što ga vrati onoga na centar, ga on baci onoga kao neki gobar. Kuras to trener. Ovo je sve zbog kako Bravo, bravo.
Bravo, Filipe, bravo, Filipe. Ne, isto je najmali dobar igrač, da ih ubio, koliko dobro. On voće ovo dete. Najmali ubio svaku igru bi do toga. I Bulacović, da. A da li igra dečko za pičku mačinu? A, igra mačinu. Malo dobar igrač, ne mu peću. Ajde bre, promašio cijelu republiku čovjek. Ali se bavi. Da. Aj, gdje može on da igra centar čovjek? Daj bre, on se bavi. Korebinje bre! Pusti korebinje! Ajde malo, Draga mali šta radi, gledaj. Igrač. Šir! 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 Tada širi može. Bravo, Veliko, bravo. Daj lop! Daj lop! Daj lop! Bravo, Džajo! Igra mali drug, igra tako igra. Idi Filipe, idi Filipe. Beži napred, beži napred. Beži. Tamo udaješ, tu loptu. Adi! Puri meka! Daj pizda, bre! Daj pizda! Nema golu, bez to nema nikom se ne slaži na poluvremenu. Deki! Ne nabijajte! Deki, Rade, Deki, Rade! Bravo, Viki, bravo! Požuri Ilija! Iđi ja za mula, to je jače bre! Jako igra u minutu, igri malo bre! Neće Filipe. Ide lopta! Tu! Ide lopta! Treba li da dođe? Ne nabijaj to, Deki, ne nabijaj
Daj Žaviću jednu bre, jebote mu. Da radiš! Igraj bre futbol, bre, nema se tu nerviraš, ajde. Po zemlji se šutima pada. Bravo za loptu! Ja ne znam koga nije stavio sitko, ali nije jasno dobro. Opasan igrač. Jeste sitan, ali igra bre. Brzi. Evo, krivo sad gledate u levo. Nema veze. Pa kako ide, nema veze, ne može on da igra, da svoj igra pruži na beka i kao krivo. Igra, daj se desno. Ajde, evo ja sam tvoja. Bravo. Evo ga, daj me. Bravo, Ajde, ja ti. Beži momak! Od njega, bre! Bravo, odi! Zađi, bre, zađi! Kako nemo krene se? Više levo! Beži gore! Ajde, Đajo! Bravo, ajde! Sad ga prebaci. Bravo, bre! Pa ne pusti ove prošle godine ne bi odbranio. Sam da se pomeri. Ne pusti da se pomeri prošle. Znam da je pomeri. Ajde, ima vreme još, ajde! Ajde, Andro, ima još pola sata! Bravo. Bravo, Janko! Kidi ka golu, bre, majstore. Hajmo crveni bez ovoga. Ovo je crveni direktan. Šta želi crven, kakvi su sudu? Da? Ma crven. Kažemo, brate, ovo je crveni. Da crveni je, Sokole. Pa sleđa, brate. Sleđa ga Zakova ga namer. Ma crven, bre, tu si. Ma crven, bre, šta tu? Su dođemo da ga na vernog udari. Namjerno vidimo se. Pusti ga, Janko, nekaj ga. Evo ga, srđi, uđi.
Pero, nemoj da ga slušaš, brate. Samo kontra radi, kao što samo kontra. Neće on kod kući sa toga. Tamo kod kući. Gdje si manj te? Da bići ovdje bude crta. Da bići? Da, ne. A vidiš Nije on bez začetak. Daj bre, nemoj da pričamo. Čekaj, žalbija, ne bi koga metao, čekaj, koga stavio? Bože, ovo nema nigde. Pa bogatno smo se nigde kubi. Šalji tu loptu mi neko! Mićo! Mićo! Evo ga nešto, evo ga, daj mu je, ajde, idi, muči. Ajde, ubaci je. Ode, Jedna bolnika Haroga. ima bre još može. Čajo, ajde ti, Čajo! Levo, alo! Viktore! Viktore, pazi levo, Viktore! Levo, pazi! Levo, Fićo! Pa šta je ovaj sad, bre? Jeli, bre! Lina, samo padaju, bre, ovdje!
A to je faul, čovjek! Ej! Dobro je. Ljudi, to mi brat! Nemoj da ulaziš, bre! Nemojte ga. Šta ti ima tu? A idi kod brata. Idi bre kod brata. Dobro je, okej. A idi kod brata. Treba da odbudi imamo. Sam ovo deško. Što je to? Imate slatko nešto? Treba ovdje šećer, daj nešto, ej! Jer ima slatko neko nešto, ej! Daj sok neki, nema veze sok. Može sok, bilo šta, daj slatko. Jel imaš tu slatko? Traži. Daj mi tu Goranu. Daj mu Goranu. Jel može Goran, evo ima da se. Deki! Ajde, pravi to! Nije to tvoj posao. Da treba čovjek da umre, Nije šefe moj posao, mi je najbolji prijatelj na terenu. jebote čare fudba, treba dečko da umre. Bilo ko da je u pitanju, jebeno usta mater. Bilo ko da je u pitanju. Evo ga nosi. Eno ima dete, ej. Pitanje fudbala. Ima Gorana, što će ovdje čaki. Ali ga je čovjek bre odzvapio. U redu je sve. Smiri se, u redu je sve, smiri se. Šta je? A bilo ja sam nevo. Jeste, u redu je sve, smiri se. Daćte, bre! Gledaj, jeben te, koji te postavi tu jebeni mater. I futbol u pičku ti jebeni. Otvori, Janko, bravo! Kući je, Janko, kući! Otvori liniju! Otvori liniju! Evo ga Bula, teži. Teži on kod njega, Anko, teži tamo da daš dobre. Ono mali bre, nije trebalo bude na putu. Evo, sad da centrira i streli ovo kući, nešto Jula nešto. Svira kući, nešto. Bravo, bravo. Sad ti grana zjebala.
Uči, sam. Otvorite se bre, svi stojite bre, igraj taj fudbal za u pičku materinu. Jebove ovaj budal ovog trena koji doveo na bimu za majku pičku. Zađi! Šuti u boju, taj. Zašto uzmi tu loptu jebem ju pičku jebem. Malo budari vodno tako. Nema veze bro ovaj tren, ovo tren. Ali to ovo budala budala. Ajde, igraj bre! To je inkluzivni ovaj nepošteni. Od koga da dovedu? Dovedu, evo čovjek što zna nešto bilo. Stavio, pogledaj bre, prošli put isto na utakmicu, ovo vole, to buno negdje ovamo. Ovaj bre ne zna se snađe, centar kažu, oba zna se snađe. Ovaj mali mi sedi na putu, zna se da je to bilo. Debalo. Makule. Tamo gdje žare. Evo ga nešto, evo ga Janko. Evo ovo je budala, vidite, ovo je stao, ovo je šta on.
Da držiš loptu, gdje si guraš, daj loptu, stavni igrači, daj. Daj loptu tu, daj loptu tu! Bitno je kurac da gleda neki kući. Na sve ovdje dobro. Trine ubaci je bez šupicu. Ruka dira, ej, Kudija bre, ruka bre, ruka! Ovo centar šut prek konju jedan, ide loptu u gol, bre. Raširene ovo, ovako bila ruka. Ušto je sile ovdje igranje u pistu. Ne treba ti poskočiti u vodu na glavi, jevi. Ja kad pričam ovima da ovdje nisi imao mjesto na velikoj gradi živu studiju tu. Od nas dječi su puno. Ne, da. Na beton nemo šanci da uđe. Tu nemo šanci po šarku igra. Čekaju ekipe da igraju. Evo ga, djava je djava. Veljko, čuj Veljko. Veljko! Isto prvo vreme bude 3-4-0 za nas, ali... Evo ti ovako, evo vrati. Ajde, polete. Pa daj krv loptu, nemoj da se zezeš tu. Sačuvaj dule, sačuvaj. Priđi, stvar, priđi! Nije! On treba poduži jednu 7-8 minuta. Idemo! Priđi, Pestre! Evo ga Janko, daj, vidi Pestre. Bravo, Veljko, bravo, Veljko! Ajmo, Fran! Ostavi, ajmo, Fran, ajmo! Veljko! Silić! Ajmo ovdje! Janko, Janko! Ajde da ti ne pobegne ovaj, ej! Igraj bre, igraj! Gure, gure!
vidi! Dobro, Filipe, dobro. Ajde, igri, pičo. Šest bilo. Znači 6.51 bi trebalo da bude plus to produži. Leđa. Tribunari, brate! Tribunari! Tribunari više! Iđi, jedno, iđi! Iđi! Dođi, bre! Polja! Dođite, bre!
Daj na penalje, baci ovamo, decu su ovdje, gledaj deci, nekak je, bote, bote. Vratio vam na penal da li Ajmo, još jedna, ajde sad. A te šutiraj, te ćete, ejte! Kaže nadok na koga te gada. Kaže nadoknadu, Lazare. Kaže nadoknadu. Četiri. Nazad ti bre. Neki, vojne! Ništa ne znam. Nije visoko, vrati! Ajde gore, ej! Ajde! Podigni ga malo, podigni ga!
A nije penal, je. Golman postigo pre njega. Neku mu ovako stanu i da ga zakaču god. Daži iza gola! Vreme, sudija, vreme, Centrirajte! Kakva ruka, A ti si lud, bre, čovjek, ej, bre, ti nisi normalan. Uti u gol, već gol! Gol! Uvijek u gol! Ti si šaš. Ne načinaj me! Bravo, bre! Tako, bre, tako, bre! Bravo, bre! tu je ven pistol, majke mi. Ne ide bre u pitu. Trener bre nema pojma, bre, ovo stara svojega bre. Nije, ovo je samo za savez. Za savez. A nije ovo za nas, za Puma.